Prvo što ću raditi, skuvat ću 3 pileća bataka sa karabatakom i 2 pileća filea. U šerpu dodajem glavicu crnog luka, 3 lista lovora i malo bibera u zrnu. Sipat ću vodu da prekrije meso. Poklopit ću i staviti šerpu na šporet. Uključujem šporet i kuvat ću do gotovosti. I evo, meso se skuvalo, izvadit ću ga na tanjir da se ohladi. Dok se meso hladi, procedit ću pileći buljon. Buljon će nam trebati za kasnije. Meso se ohladilo i sada ću ga iseckati. Usitnila sam belo meso. Sada ću batak odvojiti kožu, ona nam ne treba, i odvojit ću meso od koske. Samo usitnite ovako rukama. I ovako iseckano meso prebacujem u činiju. Usitnit ću 3 čena belog luka. Dodat ću kašičicu soli i bibera po ukusu. Buljona sam odvojila 350 ml i u njega sipam 20 g želatina. I to ćemo promešati. Zatim ću dodati pola količine buljona i meso ću usitniti štapnim mikserom. I dodat ću ostatak buljona. I nastavljamo da usitnimo meso. Dodat ću 1 supenu kašiku soka od cvekle i nastaviti da mutimo. Usitnila sam meso i pogledajte sada kako smesa izgleda. A ovde sam pripremila 1 plastičnu flašu, odsekla sam joj vrh i napunit ću je sa smesom. I evo, napunila sam flašu sa smesom. Malo ovako lupnite od 100 da se sve lepo slegne. Prekriću flašu sa folijom. I nosimo u frižider da odstoji preko noći. I evo, naša salama je odstojala preko noći u frižideru. Skinut ću foliju i izvadit ću salamu iz flaše. Koristit ću makaze da isečem flašu. Pa ćemo polako da odvojimo plastiku. Evo, izvadila sam salamu i sada ćemo iseći da vidimo kako je ona ispala. I evo, vidite kako salama fantastično izgleda. Ima prelepu teksturu i odličan je ukus. Nadam se da će vam se dopasti. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!